Ćao svima, sa vama je Ingrid Warrior, ovo je moja 10. epizoda i danas ću vam pričati o zagonetki Kasapara Hasuera. Kao što se pojavio, tako je i zagonetno otišao u grob. Možda ne bi ni bilo ovog slučaja, svakako jednog od najzanimljivijih u 19. veku. Da se njegovi roditelji spojeni u preljubničkom grehu nisu plašili osvete mrtvog deteta, pojavio se iznenada na trgu bavarskog gradića Nuremberga jednog majskog ponedeljka 1828. godine. Lokalni obućar je bio prvi čovek na koga ta spodoba naletela i kao da je predosjećao da će taj dečko uskoro, ako ne steći svetsku slavu, onda bar izazvati opštu radoznalost. Obućar se potrudio da zabeleži neznančav podoban opis. Mogao je da ima 16-17 godina. Njegova odeća iz koje je mesimica provjerivala isklizana svilana postana. Nekada je možda bila dobra, ali sada je bila poderana i prljava. Čizme su mu bile stare, a obućar je odmah primetio da su džonovi bili ojačani konjskim potkovicama i debelim ekserima. Kad je skinuo čizme koje su ga očigledno žuljale, ukazali su se krvavi prsti i peti. Dečko je u ruci grčevito stiskao pismo adresovano na kapetana 4 eskadrona 6 konjičke regimente. Masa radoznalaca je krenula za njim do vojne zgrade dok je čekao da ga kapetan primi. On je instinktivno pokazivao da je dete koje je dugo živelo u potpunoj izolaciji i da nema nikakve veze sa ovozemaljskim svetom. Prišao je plamenu sveće i pokušao da ga uhvati. Prisnuo je do neba, a okupljeni su bili u nedoumici da li da se smeju ili izgražavaju. Tako počinje priča o Kasaparu Hasueru, čiji dalje život nije bio ništa manje zagonetan od njegovog rođenja, porekla i detinjstva. Ni posle punih 160 godina od njegovog pojavljivanja u civilizovanom svetu ne može se utvrditi razlog zbog čega je bio zatočen tolike godine. Mesto gde se nalazio i ko je bio čovek koji ga je čuvao i hranio. Njegovo ubistvo 5 godina posle pojavljivanja takođe nikad nije razrešeno. Prema izveštaju policijskog narednika napravljenom odmah po dečakovom dolasku u stanicu, Hasuri je bio zdrav i prilično jak. Mekani nežni tabani kao dlanovi na rukama bili su prekriveni krvavim plikovima. Smestili su ga u ćeliju i zaključali, a tamničar je ubrzo primetio da njegov štićenik može satima da sedi na podu ne pokrećući udove. Voleo je mrak više od dana i u njemu je mogao da se kreće vešto kao mačka. 2 dana po dolasku obišao ga je lekar nekog grofa i on je konstatovao da je dečak zdrav, mada je imao deformacije u oba kolena, kosti su mu bile fleksibilne. Sve je to ukazivalo da se Hasuer do tada nije uopšte kretao. Ova 2 izveštaja će nakon njegove smrti da pokrenu lavinu sumnji u to da je dečak od rođenja pa do pojavljivanja u Nurembergu bio zaista zatočen u nekom podrumu. Oni koji sumnjaju tvrde da nije mogao tako da se razvije samo na hlebu i vodi u tamnoj sobi. Ako za sve vreme nije mogao da stoji, nego samo je sedeo, pretvorio bi se u bogalja koji ne bi bio u stanju da hoda. Sumnje je pojačavalo i njegovo neverovatno brzo učenje i navikavanje na svet. Delova je u početku kao imbecila, tako se i ponašao. Satima je sedeo u ćeliji ukočenih udova i nepokretnog lica. Ozario se tek kada mu je jednog dana tamničar doneo drvenog konjića, kome je otac posvećivao sve svoje vreme. Još uvek mu je smetao miris mesa, piva i vina. Dugo nije pravio razliku između fiksiranih i predmeta koji su na neki način mogli da se pokreću. Kada je jeo, pokušavao je da hrani svoju igračku. Za njega su muškarci i žene bili svi muškarci, a sve životinje konji. Onda počinje jedan neverovatan razvoj. Za 6 nedelja je naučio da govori tečno i da čita i piše kao svaki dečak u njegovoj dobi. Nije više imao nikakvih teškoća u korišćenju predmeta iz svakodnevnog života. Noževa, viljuški, šibica, lampi i tako. 7. jula 1828. godine, uz pomoć nekakvih članova gradskog saveta, napisao je prvi izveštaj o svom dotadašnjem životu. Nikada nije dopustio od onoga što je tada napisao, čak i u svojoj autobiografiji publikovanoj godinu dana kasnije. Voda za uspavljivanje. Život Kasapara Hasuera do dolaska u Nuremberg može da se svede na nekoliko rečenica, do trenutka dokle mu je dosezalo sećanje.
Kaže da je bio zatvoren u maloj mračnoj prostoriji u kojoj nije mogao ni da se ispravi. Život je provodio sedeći i ležeći u sklupčanom položaju. U njegovu jazbinu nikada nije prodro nikakav zvuk, nikakvo svetlo, nikada nije osetio promenu temperature. Kada bi se probudio, nalazio bi kovčeg vode i krišku crnog hleba začinjenog mirođijom i kimom. Voda je povremeno imala gorak ukus i on bi nakon toga padao u dubok san. Posle toga je primećivao da je bio opran, da mu je kosa bila ošišana, odeća promenjena. Za sve te godine nije uspeo da vidi oči ni jednog ljudskog bića. Jedino dušu su mu bile dve igračke konjići sa usnama. Nije mogao da odredi da li je bio srećan ili nesrećan. Čak nije osjećao ni usamljenost. Pri kraju tamnovanja nije mogao da odredi koliko se to dugo dešavalo. Povremeno je kod njega dolazio i jedan čovek. Pažljivo mu je stavljao pero u ruku i učio ga da napiše Kasapar Hasuer. Nekoliko izraza koje je nasumicu upotrebljavao po izlasku na svetlost dana takođe je naučio od tog čoveka. Izašao je napolje, verovatno posle jednog uspavljivanja. Na sebi je imao drugačiju odeću i čizmu. Šokiran onim što je video, nikada nije uspeo da odredi put kojim je stigao do Numeberga, niti preciznije opiše čoveka, osim što je zapazio da je veliki i jak i da mu je obećao živog konja čim postane vojnik. Po objavljivanju ovog izveštaja, Hasuer je postao senzacija. Dolazili su ljudi sa celog kontinenta da ga vide. Policija je pokušavala da nađe mesto gde je bio zatečen, ali joj to nikada nije polazilo za ruku. Mašta znatiželjnika je prodirala punom parom i pojavila se svakakva nagađanja o njegovom poreklu. Uglavnom se svodilo na to da je on dete nekog greha iz prošlosti, iz visokog društva. Mogao je zato godinama da bude čuvan na nekom skrovitom mestu, da se o njemu ništa ne zna, da bude pušten, da više nije bio u opasnosti, da se otkrije skandal. Jedna grupa istraživača Hasuerove prošlosti je tvrdila da su njegovi čuvari duboko bili upućeni u okultne radnje i da su se svim silama tvrdili da ga drže u životu. Plašili su se naime da ga ubiju jer bi bio njegov ponovo rođen duh započeo osvetu. Rane od noža. Kako je Hasuer brzo napredovao, vlasti su shvatile da ćelija lokalnog zatvora više nije pogodna za njega i smestili su ga kod profesora Georga Fridriha Daumera. Živeo je tu, učio je i napredovao dobro, se saznalo u društvu i razgovorima dok su sve to nije primetilo jedan neočekivani događaj. Jednog oktobarskog dana 1829. nađen je onesvešćen na podu. Iz rane na čelu je curila krv. Kada su ga osvestili, ispričao je da ga je napao čovek u crnoj odeći sa svilenom maskom na licu i kožnim rukavicama na rukama. Mišljenja su se podelila nakon ovog napada. Jedni su bili ubeđeni da je to samo njegov otac ili neko koga je on unajmio pokušao da ga ubije, plašeći se da se neka strašna tajna ubrzo ne otkrije. Drugi su tvrdili da je to sve on sam uradio, plitka rana na čelu i neprirodno duga nesvestica Hasuer je po njima sam sebe povredio i sve to iscenirao da bi opet privukao pažnju na sebe. U svakom slučaju, ovo je nagnalo ljude koji su mu verovali da ga okruže i da ga čuvaju sa udvostručenom pažnjom. Godinu dana po ovom događaju u Numebergu se pojavio bogati i ekscentrični engleski lord Stamford. Bio je oduševljen pričom o dečaku i jedno vreme ga je vodio po raznim evropskim dvorovima, tvrdeći kako je on vanbračni potomak neke ugledne, ali policiji nepoznate bavarske porodice. Kad su već zasito ovih predstava, lord je preporučio da se dečko skloni kod učitelja Majera u gradiću Ausbach. Tu se on bacio na učenje istorije latinskog. Sve se to nije baš svidelo Hasueru, ozbiljno ga je povredila i misteriozna smrt njegovog čuvara Anselma von Feuerbach, koji je pokušavao da dokuči pravo Hasuerovo ime. Učmalost malog grada prekinuo je jedan čudan događaj 14. decembra 1833. Hasuer se pojavio na vratima kuće svog domaćina sa nekoliko rana na grudima i stomaku. Promucao je da ga je neki stranac pozvao u park kako bi mu otkrio istinu o njegovoj majci, a onda ga je napao bodežom. Bio je visok sa tamnim zulufima
i nosio je crni kaput. Pitao me je da li sam ja kasapar Hasuer, kazao je Hasuer. Kada je mladić to potvrdio, ovaj mu je pružio novčanik, Hasuer ga je otvorio, a onda mu se sečivo zarilo u grudi. Policajci su otišli u park i pronašli novčanik. Ono što su vidjeli u njemu bilo je zagonetno, kao i sve u slučaju Hasuera. Na početku papira je bio otisak nekog teksta koji su pročitali u ogledalu. Hasuer će moći da vam kaže kako izgledam, kao i odakle sam i ko sam. Da bi ga poštedeo tog posla, reći ću vam sve o sebi. Ja sam na bavarskoj granici, na reci moje ime je MLO. Do danas nije utvrđeno zašto su ključna mesta u pismu bila prazna, da li ih je izbrisala policija kako bi zaštitila neku visoku ličnost. Na snegu u parku nađeni su otisci cipela, pripadali su samo kasaparu Hasueru. Učitelj Major i policijski kapetan Hikel su bili ubeđeni da je Hasuer sve to izmislio i da je sam sebe ranio. Major je tvrdio da je mladić ubio sebe, ali je nož otišao suviše duboko. Kapetan Hikel je sa grupom detektiva oko Hasuerove samrtne postelje posljednji put pokušao da utvrdi istinu i da ranjenika natera da prizna da je sam digao ruku na sebe. Ovaj je to međutim uporno negirao. 3 dana kasnije, kasapar Hasuer je umro. Njegove posljednje reči bile su nisam to uradio. Nikada se nije saznalo šta se zaista dogodilo tog bavarskog dana u bavarskom gradiću. Mišljenja su podeljena što zagonetku kasapara Hasuera čini još privlačnijom. I to je sve što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidao, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.